moje firma i gradnja, ona postoje već 8 godina. U početku smo bili stanari ZIP centra, kasnije smo izašli iz ZIP centra. U samom početku moja firma nije, nisam razmišljao o tome da ću da imam dosta radnika, da ću da imam potrebe za radnom snagom u tom broju u kojim sad imam. Ali vremena se menjaju, naš kvalitet je takav da imamo potrebe za radnom snagom. Kad sam čuo za ovaj projekat, vidio sam da imamo iste ciljeve, a to je kvalitetna radna snaga, edukovana za oblasti koje su potrebne preduzetnicima. Nadam se da ćemo da imamo saradnju na pozitivnom nivou. I zahvaljujem se na ovo što nas je uvrstio u preduzetaštvo ovog grada.